Nikad u životu me niko nije uhvatio u prevari, iako sam varala neke muškarce, ali me nikad niko nije uhvatio. Varala si god. Bože. Šta je Bože? Naravno da jesam. Kad sam se udala, to nisam radila. A ima mi podatak, god sam da si kao mlada devojka, baš kao mlada, bila sa oženjenim muškarcem. Jesam jednom. Jel' da? Da. I rekla si tada više nikad. Nikad u životu. Vidi, ti kad si mlad, to šta si imala 18, 19 godina, 20 možda, u tom trenutku, znaš, ti kad si mlad, onda eksperimentišeš. Tražiš, istražuješ. Tražiš se, da. Međutim, to mi uopšte nije bilo privlačno i nikad više nisam u životu bila sa muškarcem. Neko je oženjen koji ima devojku, zato što mi to nije zabavno ni malo. Mislim da bilo kakva vrsta odnosa ne može da bude uspešna i da počiva na nečijoj nesreći, na nečijim suzama. Ne bih nikad sebi dozvolila da razorim nečiji brak ili da odvojim nekog muškarca od svoje porodice. Mislim, prosto, vidi, nikad ne reci nikad, ali imam taj neki... Taj stav? Taj stav u životu, tako sam naučena kao klinka. Ali ti se nabacuju muškarci sada? Ne primećujem ja to više uopšte. Kao goca. Majke mi ne. Stvarno? Ne. Niti me to zanima. Zato što nemam taj, kako bi ti rekla, poriv, niti sam nesigurna toliko u sebi da bi morala sebi da se dokazujem tako što stalno s nekim flertujem, pa mi neko ono šalje poruke, pa se s nekim dopisujem. Nemam to više. Prosto nemam tu želju. Vrlo sam zadovoljna svojim partnerom i vrlo sam srećna u svom braku i zaista nemam tu potrebu. Da, pa dobro. A što se tiče prevare, da li je prevara nekad zdrava? Jeste. Zašto? Zato što žene kada varaju svoje muškarce, varaju ih iz samo dva razloga. Muškarci imaju jednu zabludu o tome da se žene zaljubljuju kada prevare frajera. To nema veze sa životom. Žene se posle možda zaljube, odnosno sebi vrte film da su se zaljubile, da bi imale opravdanje što su se krestnule sa strane. Ali zapravo žene na prvom mestu i najčešće varaju zbog osvete. Muškarci nisu ni svesni koliko je osveta jak poriv kad su žene u pitanju. Jer žena ne može, ja ne mogu s tobom da se pobijem. Razumeš? Ja ne mogu da ti se osvetim tako što ću tresnem šamarčinu ili da te šutnem ili da mislim, dobro, možda bih i mogla. Jedino što mala sam, znaš pa. Ali žene nisu fizički jače od muškarca, to je prirodno. I onda su žene mnogo perfidnije razvile, su potpuno drugi način da izražavaju svoju agresiju, svoje nezadovoljstvo. I to je prirodno i normalno. Prema tome, žene najčešće varaju muškarce iz osvete, osvete za ružno ponašanje, za nipodaštavanje, za ponižavanje, za... Znaš, kako me je ponizio pred prijateljem, rekao, e vre, ti vre, šta ću ti. Znaš, ima takvih ljudi koji tako funkcionišu. E onda žene, da bi nadomestile taj osjećaj, kako bi rekla, frustracije, jednostavno su fuzonali, tako, sad ću viš. Tako je, to žene rade i to je prirodno i normalno. Jedino što žene ne pričaju o tome za razliku od muškaraca koji se hvale i koji se svojim ljubavnicama idu da se pohvale, razumeš? A žene se ne hvale, ženama je to stvar, kako bi rekla, unutrašnjeg zadovoljstva. Ja znam. Zadržavaju za sebe. Tako je. A drugi razlog iz koga žene varaju, to je uvek drugi po redu, jer je ovaj prvi mnogo dominantniji, to je zanemarivanje. Često muškarci već kad uđu u vezu koja traje dugo, krenu da zanemaruju svoje partnerke. Kad to kažem, mislim na podrazumevanje. Podrazumeva se da si tu, boli me uvo. Znaš, mnogo je važno ženama, mislim da je većini žena to važno, da joj pokažeš koliko ti se sviđa, da je saslušaš, da učiniš nešto lepo za nju, jer će ona tako učiniti još više za tebe.